Nora. Gost da sedne, je li tako? Izvolite, doktore. Vi slobodno možete sednete, ja ću masku da stavim samo da počnem emisiju i da završim s reporterom i stavljam. Pošto ćete vi da sedite, mi ćemo da puštamo i neke priloge. Pa ne, ne, ja ako sam dobro shvatila, a tako su mi rekli, ovaj Radmila Janković iz Niša, ja njega ne poznajem. Kažu da je on jako dobar lekar. Jeste i on je koordinator. Koordinator za jug. Da je neko ko je... Evo, ili me čuješ? Pa evo ja pričam sve vreme. Je li dobro pričam? Hvala. Molim. Može, ako budemo pričali, verovatno ćemo o koroni.
Šta će vam nedostajati najviše? Kafići. Dobar dan. Posle više odlaganja, krizni štab je jutros doneo mere, pooštrene mere, doduše one se ne razlikuju mnogo od onih mera koje su važile za vikend. Ipak, važno je da znate šta ćete od ponoći pa do ponedeljka moći, a šta ne po novoj odluci kriznog štaba. Od ponoći do ponedeljka zatvoreni su restorani, tržni centri, prodavnice, garderobe, buvlje, pijace, kockarnice, dečije igronice, frizerski i kozmetički saloni, saloni za negu lepote, teretane, fitness centri, bazeni, spa centri, baloni za fudbal, košarku, tenis, pozorišta, bioskopi, galerije. Radiće prehrambene prodavnice, apoteke, benzinske pumpe, dostava hrane, poljoprivredne apoteke, trafike, kiosci i prodavnice hrane za kućne ljubimce. Dakle, ovo je ono što smo negde svi znali, ali nije loše da ga ponovimo još jednom. A kako izgleda Beograd nekoliko sati pred zatvaranjem? U Knez Mihajlovoj ulici nalazi se naša ekipa, koleginica Sanja Belović. Sanja? Da li se po bilo čemu može primetiti da će od ponoći Beograd na neki način biti zatvoren i šta Beograđani misle o tome? Kako će završavati ono što imaju po bankama, poštama ili recimo u opštini? Kada su Beograđani u pitanju, ne nazire se situacija da će večeras sve od 20, odnosno 21 čas biti zatvoreno. Možete vidjeti prepune ulice Knez Mihajlova, prepuna ljudi, iako duva vetar i nije možda baš najzgodnije za šetnju. Puni kafići, puni ugostiteljski objekti, svi nekako žure da obave tu poslednju kupovinu, s obzirom da se sve od 21 čas zatvara, kao što si rekla, svi ugostiteljski objekti, kafići, restorani, barovi, to naravno podrazumeva i tržne centre, sve prodavnice i sve, naravno, osim prodavnica, prehrambene delatnosti. Takođe, do ponedeljka nećemo moći ni u bioskope, muzeje, galerije, nećemo moći koristiti frizerske salone i kozmetičke usluge, a mi smo upravo i pitali Beograđane šta misle i šta će im možda najviše nedostajati do ponedeljka, pa da čujem. Od večera smo zatvoreni skroz, je li to podržavate? Pa da, mnogo ima zaraženih. Šta će vam nedostajati najviše? Kafići. I frizer, nokta. Upravo idem iz džima i baš je u zgradi, znači nema ekskjuz da ne možeš da vežbaš, nego mora da vežbaš kad je tu, da daj na milja kocu, daj viš. I mislim da nije u redu zato što recimo 500-600 kvadrate i danas nas je bilo petoro-šestoro. To je 100 puta manje nego kad jednu stanicu uđem u prevoz. Šta će vam najviše nedostajati? Večera se sve zatvara u 21. Pa, u suštini ništa. Moći ćete bez kafića, restorana? Moći ćemo, da. Da, moći ćemo. A tu je uvek dostava, tako da... Hoće li moći mladi do ponedeljka? Pa, moći će. Morat će. Gledat ćemo gospodar prstenova. Pa nama neće mnogo nedostajati, pošto smo mi vrlo restriktivni sami prema sebi, ne sedimo u kafićima, nismo u restoranima, samo ovako šetamo sa decom, tako da ja mislim da su mere okej, ekonomski je katastrofa, ali zdravlje na prvom mestu.
Čuli ste Beograđane, odgovori su različiti, još jedno možete vidjeti sliku Beograđana u Knez Mihajlovi, tako je zapravo u svakoj drugoj ulici u Beogradu, svi nekako žure i ure da završe sve obaveze, ali ono što treba da naglasimo da će raditi svi šalteri državne uprave, radit će sve pošte, banke, menjačnice, radit će zapravo sve državne službe za hitne intervencije, infostan, vodovod, tako da što se tiče državnih službi tu zaista neće biti problem, ali opet se savjetuje da sve što se može uraditi putem onlajna i nekako da izbjegnemo ta veća okupljanja i veću grupu ljudi da treba da izbjegavamo, iako je samo do nas, pa sve do ponedeljka, do 6 ujutru, izdržat ćemo. Slađo. Hvala ti, Sanja, na ovom prvom uključenju. Još se vidimo do kraja emisije. A da li smo zakasnili sa ovim merama i šta će još biti usvojeno od onoga što je predlagao medicinski deo kriznog štaba? Doktor Predrag Kon je gost Hronike. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledocima. Ako je to tačno, ja sam vas pitala za neke vaše izjave koje su se danas pojavljivale, odmah posle sednice negde ste izjavili da niste kompletno zadovoljni. Zbog čega? Da vam kažem, jasno je da za 5 dana nećemo moći imati neke rezultate koji su vidljivi. Zbog toga je jedini razlog. Dakle, mi smo jasno u tom medicinskom delu definisano da je nužno minimum 14 dana da bi se to videlo. S druge strane, ne možemo baš biti, mislim, da ne prihvatimo ovakvo rešenje koje jeste, moram da kažem da jeste kompromis. Mi smo beskompromisni u medicinskom delu na svojim stavovima i dalje stojimo na tome da neće. I to će, nažalost, vreme pokazati. Ne da se ja tome na bilo koji način... Jasno, doktor, ali evo mi gledamo današnje brojke. To zaista ne obećava. Pa jasno da ne obećava. One su sve veće svakoga dana. Tako je. Mi jedino što smo imali zbog tih vikenda je da je taj uspon te krivulje nešto blaži nego što je bio ranije. To je sve što smo dobili. I drugo, imamo još vakcinisane ljude i opet da naglasim, zaista je vakcinacija sada najznačajnija. Ispred je samog zatvaranja, ali zatvaranje je apsolutno nužda. Nema, i trebalo je da bude ranije, to je tačno, ali sad nemamo vremena se vraćamo nas. Dakle, zatvaranje u ovom smislu da se sprečavaju kontakti i praktično sprečava zaražavanje koliko god je moguće, jer uvek ćete imati, evo, iz ankete, uvek ćete imati primera gde će objašnjavati kako je to besmisleno i tako dalje. Dobro, ali vi ste bili za rigoroznije mere, o čemu vas nisu poslušali? Pa ovde mi smo bili za rigoroznije mere ranije, ako ćemo sad se vraćamo ranije, dakle mi smo za ove mere bili... Danas je usvojeno to, jedino dužina trajanja nije usvojena. Dobro. Što ne znači da se neće to produžavati, mada sam ja normalno zabrinut da se još uvek ne razume ova situacija. A koliko ste vi tražili i predlagali? Mi smo rekli 14 dana. 14 dana. Vi ste na početku rekli 7, pa ste rekli 10. Prvo smo sa 5, to je bilo pre 4 nedelje. Pa smo onda rekli da je minimum ipak 7. Pa smo onda rekli 7 do 10, pa smo sa 10, 10 je opet 99% inkubacija za 10 dana. Onda smo rekli da 14 dana, to je minimum, apsolutni minimum svih minimuma, da bi posle videli šta dalje raditi. Dakle, svaki put se razmišljalo o tome, ajde vidjet ćemo posle šta ćemo raditi. Tako i sada. Međutim, sada je situacija takva da je virus se toliko podigao, ta aktivnost, da za 5 dana... Nažalost, nećemo imati... Ali slušajte sad ovako. U popodne je se pojavila jedna izjava. Beograd jeste grad sa najviše zaraženih, ali Beograd je grad sa najvećim brojem stanovnika. Takođe, drugo veliko žarište je Niš. U popodnevnim satima pojavila se izjava, znači koordinator bolnice, profesor dr. Radmila Jankovića, moram da pročitam da ne bih nešto pogrešila, izjavio je da smo zakasnili sa merama. Ove mere neće dati brzi efekat, ali će se zdravstveni sistem sresti sa najvećim
najvećim izazovom u istoriji. On kaže da će narednih 10 dana broj pritisak na bolnice rasti, a danas je nekde oko 5000 u bolnicama. Ogroman je broj obolelih po kućama, asimptomatskih slučajeva i među decom generalno i sve mlađom populacijom. I kako vi sada to komentarišete, jer on tvrdi da smo imali divnu situaciju, krenuli smo sa vakcinacijom, bilo je relativno mirno. Šta vi kažete na to? Pa ja opet kažem da ne vredi da se vraćamo unazad, jer onda ispada da, šta ja znam, da hoću da potenciram koliko smo na vreme ipak upozoravali. Nećemo da se vraćamo unazad. Nije 5000, 6000. U bolnicama? Danas? Toliko je. Šta ja mogu, što je toliko. To je jedna stvar. Drugo. A to je za dan veliki skok? Molim? Pa to je veliki skok. U odnosu na juče i prekjuče za jedan dan. Mislim, oko 6000 je u bolnicama, to je sigurno. Dobro. Nemam šta više da pričam, to nek pričaju drugi. Mi imamo ogroman pritisak na intenzivne nege. To je suština. Nama su veliki broj ljudi je na kiseoniku. Imate ovu bolnicu u Areni, koja je praktično skoro samo 10% je bez kiseonika. Znači, 90%, 85% ajde, posto je na kiseoniku. Čim je na kiseoniku, to znači da su srednje teški ili čak i neki su već i teški slučaj. Ali čekajte, da isti li ta ona priča kada kažu da ima onih pacijenata koji bukvalno ulaze u bolnicu i koji idu malte ne direktno na respirator? Šta to znači? Da je sada dominacija tog britanskog soja koji je zarazniji, koji je jači, koji je prodorniji? Mi imamo, znači, u okviru uzorka, znači ne možemo da kažemo to apsolutno, ali zato se i uzimaju uzorci da bi se shvatio koji je odnos prisustva. Dakle, u okviru jednog uzorka iz jedne bolnice preko 80% je britanski soj. Prema tome, taj sistem, a ranije nam je pokazao da je britanski soj prisutan 20-30% u ranijim manjim uzorcima, tako da jasno je, s obzirom i na ovu situaciju, da se to naglije širi. Uočavamo da se to prenosi i na školske kolektive, mada moram da naglasim i upozorim na to da mi gripa još uvek nemamo, a grip je poznat da kreće iz školskih kolektiva, tako da i o tome treba razmišljati. Na sreću imamo delove zemlje gde se to i dalje prati, pa možemo da tvrdimo da još grip nije u cirkulaciji, ali mi sada opet ulazimo u mogućnosti tako nečeg. Prema tome, zato i jeste trenutak opet da škole malo budu na online-u, jel? Tako je. Da se deca povuku i da ne budu prvo kontaktima. Da se ne toliko zbog njihovog zdravstvenog stanja, ali oni uglavnom i dalje imaju blage forme i nemamo ne znam koliko hospitalizacija, to je relativno solidno. Međutim, kao mogućnost prenosa. Ranije smo govorili da nema takve mogućnosti prenosa, međutim, za britanski soj je to pokazano da ima. Znači, znate šta, ja sticam okolnosti, znam da se danas, neću insistirati ukoliko ne želite da odgovorite, znam da se danas na kriznom štabu vodila prilično žustra rasprava i da nekako onako šampionski najbolje predloge ste u svemu imali vi i doktor Stevanović. Jel vi želite javno da podelite te predloge sa današnjeg kriznog štaba? Vezano za neke poslove, neke ljude koje neće raditi sada. Znate šta vas pitam? Znam šta me pitate. Vidite, mi svoj posao u kriznom štabu obavljamo sa najvećom voljom i najboljom željom i sa najboljom verom. Ali dajte i rešenja. Mislim, to hoću da kažem. Nudimo. Nudite rešenja ekonomskom delu kriznog štaba ili onom drugom, kako god. Ovde se radi konkretno, pazite, to nije naš deo posla. Kazne, kako mi je rečeno, nisu epidemiološke mere, ali su motivaciona stvar. I ja sam danas to pomenuo, da ne može potpuno jednako da se tretira neko ko organizuje
sad to možemo zovemo ilegalne ili privatne žurke, kako god hoćete, u situaciji ovakvoj kakva je u zemlji. S jedne strane imamo zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti koji onemogućava i obezbeđuje da se takva osoba tretira kao osoba koja je u ozbiljnom najmanje prekršaju. Postoji mogućnost da i oni koji su korisnici koji dolaze na takve žurke, da ako se otkrije da se jednostavno istestiraju. Dobro, ko će te plaćati? Evo, to se ja pitam. Ti testovi koštaju 9.000 dinara. To nije pitanje za mene. Možete da pitate te koje treba. Pa mislim, jasno je da bi tada... Ne bi trebalo država da plaća i to. Da, ali to nije bio cilj. Moj cilj je bio da se direktno pokaže da su te žurke pravo mesto gde dolazi do zaražavanja. I onda taj koji je zaražen, a istovremeno to prikriva, može i da ne zna, ali ako prikriva, onda i tekako čini ogroman prekršaj. Nije samo prekršaj, nego praktično krivično delo. Ugrožava zdravlje ljudi. Jasne. A onaj koji ih organizuje, takođe čini ugrožavanje zdravlja ljudi. Jasno, jasno. Najviše primedaba i nekako... I tu još ima rešenje tog društveno korisnog rada. Da, što je, i to vam je odličan, jako, da, odličan što je, predlog. Iskreno da vam kažem, kad neko, pored svega, ovo mesecima traje, gde pričamo da je to mesto zaražavanja. Ako neko namerno to i dalje gura, onda zaista su jako potrebni snažni mladi ljudi koji mogu da pomognu u raznim situacijama u okviru COVID bolnice. Jasno. Nekako je, čini se, najviše razmirica i nerazumevanja bilo između medicinskog dela kriznog štaba i grada Beograda. Kako ste se danas složili na sve ove teme? Ja to ne gledam kao nerazumevanje. Uopšte... Pa imali ste potpuno različite stavove. Pa kakve veze ima? Ostane čovjek na svojim stavovima i dalje radi. Ja ne razumem to da sad puj pike ne važi, ja neću više s igram. Pa dobro, ne mislim... Evo gledate broj zaraženih u Beogradu, ali pogledajte. Da. Bez obzira na sva insistiranja, ovo je samo za poslednjih 10 dana, a ja ću sada da vam pokažem jednu grafiku, nadam se da će kamera uspeti to da slika. Ja sad ovde kod sebe imam, ovo je od novembra meseca prošle godine. Pogledajte kako je, pričamo o Beogradu, kako je skakalo prvo ovde u novembru, smo imali nagli skok, pa smo imali onaj divni pad, onda divni. A sada nekako na sreću idemo malo sporije, ali ipak idemo na gore, idemo... Ozbiljno na gore. Da, pa dobro, usporavamo mi to, ipak smo dva puta imali tokom vikenda delimičnog zatvaranja, pa onda potpunog zatvaranja, pa razumete, ipak se to na taj način usporava. To što vidite da ide sporije, to je posledica tih mera koje smo ipak imali. Međutim, to nije dovoljno. To smo i ranije govorili da neće biti dovoljno. Taj porast može odjednom da zaokrene i da krene naglo. Upravo je zato, pa mislim da je sada, mislim, već je zakasnilo, to je jasno, ali je jedini način da se ovo tako zaustavi. Nije to neka naša, ne znam, neko insistiranje, strah od odgovornosti ili ne znam šta se sve pripisuje i tako dalje, da bežimo od toga da to su, to odmah da kažem, veze sa istinom nema. Istina je, su brojke i istina je da to dalje raste. I istina je ovo što se dešava u bolnicama. I istina je da je situacija gora nego što je bila u novembru, bez obzira na broj. Zašto? Zato što mi sada proširujemo, to jest ministar sa ekipom, direktora, ne sa čitavom sastavom direktora COVID bolnice, proširuje i svaki put kad se kaže nema više mesta, odjednom izniknu nova mesta. Zašto? Zato što se smanjuje broj pacijenta koji nisu COVID. Tako je. I na taj način se stvara jedna vrlo nezgodna situacija. Ovo jako dugo traje da bi to ostalo bez posledica. Već imamo posledice, da kažem, indirektnog umiranja zbog COVID-a. To za sada još uvek to nije tema, ali će biti tema. Dobro. Grad će kontrolisati sprovođenje mera, ali i nastaviti vakcinaciju. Dakle, narednih dana nema prekidanja vakcinacije, mobilni timovi radit će punom parom i u ruralnim delovima Beograda. Da pogledamo to, pa se vraćamo u studiju. Ono što
je nama želja jeste da ljudima u ruralnim sredinama, obodnim opštinama, seoskim sredinama, koje je takođe Beograd, ima približimo vakcinaciju. Pre svega onim staračkim domaćinstvima da približimo prednosti vakcinacije, da omogućimo ljudima koji nisu u mogućnosti sami da se prijave i na kraju krajeva da im donesemo vakcinu u njihovo kraju, njihovo mesto. Teško je očekivati od nekoga ko živi u seoskoj sredini, koje je starije, to je starija populacija, da će sam ići 5, 10 ili 20 km da bi primili prvu, pa potom i drugu dozu vakcine. Zato ćemo u ambulantama koje imamo otvarati mobilne punktove za vakcinaciju. To radimo na svim beogradskim opštinama. Sutra smo na opštini Čukarica i apelujemo na sve da se prijave preko portala e-uprave, da prijave svoje najstarije, svoju familiju, prijatelje, rođake, oni koji nisu u mogućnosti, i da što pre završimo proces imunizacije, jer je to jedini način da izađemo na jedan kvalitetan način iz ove situacije u kojoj se nalazimo. Dobro, zvaničnici Beograda to kažu. Mi smo nekako svi zajedno očekivali vakcinacije kad krene, to će doneti olakšanje odjednom. To se nije dogodilo. Da. Zašto? Vakcinacija jeste izlaz iz ove situacije i neophodno je da se što više podstiče. Jako puno ima ljudi koji jednostavno bi se vakcinisali kad bi neko došao kod njih kući da ih vakciniše. Jednostavno, tako smo se naučili da se sve donosi. To ovoga puta nije tako, iako je za veliko poštovanje ovo što radi grad, ali opet moram da kažem, to sve moraju da izvedu zdravstveni radnici. Opet, to su oni isti zdravstveni radnici koji se šalju i u COVID zone. Prema tome, rastegljivost toga ima svoje granice. To je jedan deo priče. Ali važno je da stigne da je jedini izlaz iz ove situacije masovna vakcinacije. Ali moram sad da vas pitam jednu stvar. To je potpuno jasno i ja mislim sada već svima. Nisam siguran. Pojavi... Pa dobro, evo tu smo da nekako nisam apelujemo siguran, na ljude. Nisam siguran, zato i to hoću da zato insistirate na tome. Potpuno vas podržam. Ali onda se pojavi ovo što se pojavilo sa AstraZenecom. Da li sada građani koji su kod nas primili AstraZeneca imaju razloga da budu zabrinuti, da razmišljaju o tome? Nemaju razloga da budu zabrinuti i tu ponovo pozivam Agenciju za lekove i medicinska sredstva da vrlo jasno i javno objasne o čemu se radi, da se radi o određenim serijama koje su, da kažem, preventivno zaustavljanje za korišćenje i ništa drugo, i da uobičajeni postupak istraživanja podrazumeva da se tačno uporedi koliko ima takvih slučajeva pojava tih ugrušaka, tromba kod nevakcinisanih u odnosu na vakcinisane. Postoje ti relativni brojevi u odnosu na broj. Ako se tu vidi da postoji neka razlika, onda ima smisla uopšte o tome pričati. Međutim, ono što jeste saopšten i od Svetske zdravstvene organizacije je da toga nema. Znači, nema nikakve razlike. Pojedine serije, ako se istražuju, to je uobičajeni postupak i nešto što se uvek, čim se pojave takozvani klasteri, znači pojavi vam se 3, 4, 5 i više slučajeva koji odjednom se pojavljuju, vi morate onda kompletno populaciju, znači sve koji inače žive na tom području, a nisu vakcinisati, a vidite koliko se kod njih u tom uzrastu koji je vakcinisan da mečujete, znači postoji statistički način kako se to utvrđuje, i onda utvrdite da li postoji dodatni rizik kod vakcinisanih ili ne postoji. Ako ne postoji dodatni rizik, onda se to isključuje. Da je povezano sa vakcinom. E pa dobro, ali onda nas laike zbuni jedna stvar. Ako je ovaj virus svuda isti, zašto onda mere nisu svuda iste? Zašto mere nisu iste, recimo, kod nas i u regionu? Pa prvo, virus nije takav, to je taj fenomen prelivanja. Mi otprilike ne idemo isto vremeno kod nas. Epidemijski proces ne ide potpuno isto vremeno. A zar nismo mi u boljoj poziciji? Sada? Mi vakcinišemo. Mislim, trebalo bi da budemo. Ne, to je sasvim sigurno i to će se pokazati. Tako je i u Izraelu bilo u početku zbog tog, da kažem, uverenja ili ubeđenja da kad si primio prvu dozu vakcine da si ti već zaštićen, jednostavno javila se ta situacija da su nam obolevali oni koji su primili jednu dozu. Već je pa to i mnogo, drugu dozu. Već je to mnogo manje kad oni koji su primili drugu dozu, ali dešava se još uvek. Međutim,
posle izvesnog vremena i u Izraelu došlo je do pada. Ostalo je da obolevaju oni koji nisu vakcinisani. Tako da mora da se shvati, mi kad govorimo o virusu u cirkulaciji, mislim da to ljudima očigledno nije jasno. Znate, kad ja kažem virus je u cirkulaciji, to znači, ajde, sada dok izađem, dok odem do kola, dok odem do kuće, ja ću se sasvim sigurno susreti sa virusom. Međutim, njega neće biti u tolikom broju da može da izazove obolenje. Tako važi za svakog. Ako boraviš duže u prostorijama gde prisustuje virus, ti imaš svaki pojedinac. I to je ona priča maska. I da smo to radili, ne bi imali ovakvu situaciju. Ali kako ste rekli, ono što nismo radili sad ne vredi plakati za tim. Tako je. U Beogradu je trenutno kolega Vlade Banić, koji je inače u Sloveniji. Mi smo danas pričali sa njim da vidimo malo kakve su mere tamo, pa se vraćamo. Posle nekih 4 meseca krajnje restriktivnih mera, dakle, gde nije radilo ništa osim prodavnica koje prodaju najnužniju robu, kafiće, restorane smo zaboravili još u martu, malo su bili otvoreni u julu i avgustu, međutim sve vreme oni ne rade, i uz policijski čas od 9 uveče do 6 ujutru, Slovenija je, dakle, posle nekih 4,5-5 meseci uspela da svede brojeve na današnje na 250 inficiranih i 4 umrlih. Ti brojevi su sada jednocifreni, uglavnom ispod 10, i mi se nadamo da će Slovenija ponoviti ono sa proleća, da opet postane ta zemlja koja će da proglasi kraj epidemije na svojoj teritoriji. Evo, čuli ste kakva je situacija u Sloveniji. Oni su vodili žestoku borbu, bili zatvarani, oni su tu imali potpuno zaključavanje, policijski čas i sve ostalo. Znate šta ću vas pitati za kraj ovog razgovora? Koji broj zaraženih će doneti olakšanje i kada bi to moglo da bude ukoliko bismo zadržali ove mere i poslušalo se, odnosno to što vi tražite, bilo prihvaćeno i ispunjeno? Mislite, to je kombinacija brojeva. Znači, onih relativnih, to je procenat koliko je pozitivnih od onih koji su istraženi, to treba da padne na jednocifren broj najmanja, a trebalo bi ispod 5%, a sada ih imamo 30%, znači od svih testiranih. To je jedna stvar. S druge strane, to zavisi u odnosu na odluku. Dakle, to je arbitrarna stvar. Mi kad bismo poštovali onako kako je Evropska unija, mi bismo isto imali 3-4 meseca sve zatvoreno. Dakle, naši kriterijumi su daleko, daleko blaži. Svoje vremeno sam ponudio neke kriterijume, nisu prihvaćeni, ne bih ih sad ovde licitirao. I jednostavno, ostaje to otvoreno. Bili su pomenuti kriterijumi, sećate se da je bilo priča kad padne ispod 1000, da će da se produžuje radno vreme do 22 časa. To su pričali nemedicinski deo kriznog štaba. To je bilo pominjano. Jer se već očekivalo, kako je padalo onaj nishodni deo, da će da padne ispod 1000. Brojeve koje je medicinski deo saopštavao je manji. I to neću da... Znači, više je struko manji. Prema tome, vrlo je bitno kada se osjećamo bezbedno. Mi ako damo kriterijume, posle moramo po tome da radimo. I to, da smo tako radili, bili bi 4 meseca zatvoreni. Dobro, sad ste nam dali parametre ponašanja i kriterijume bar do ponedeljka. U ponedeljak je novi krizni štab. Mi ćemo da probamo da ispoštujemo. Hvala vam što ste bili s nama danas. Hvala i vam. Vakcina je verovatno uz sve mere opreza jedini način da se vratimo svojim profesijama, da pokušamo da pobedimo pandemiju. Ja sam se vakcinisao. Vakciniši se i ti, da vratimo život. Danas nema kiše, oblak je u Beogradu rasterao jak vetar. Šta kažu meteorolozi i kako će biti narednih dana? To pitamo Sanju, koja je i dalje na beogradskim ulicama. Ali pre svega, Sanja, jesu li saobraćajne gužve sada manje nego pre 20 minuta? Pa čini se da jenjavaju gužve i da je sada nešto bolja situacija, ali kažem uobičajena slika što se tiče saobraćaja na beogradskim mestima i na onim uobičajenim mestima na koje smo navikli da uvek bude gužva u ovo vreme. Inače,
Jeste hladno napolju, 9 stepeni je, ali nekako izgleda subjektivni osjećaj da je dosta hladnije, jer duva severozapadni veter sa udarima i do 10 metara u sekundi, tako vreme nas očekuje i tokom sutrašnjeg dana. Međutim, meteorolozi najavljuju u večernjim satima i moguće padavine, tako da svakako ako se spremate da prošetate, da još ugrabite nešto što je otvoreno do 9 časova, dobro se i toplo obucite i ponesite kišobrane za svaki slučaj. Slađo. Hvala ti, Sanja, na uključenju. A Korona Buvljak, ovo su sada vaše fotografije, fotografisao je Ištvan Kasiba. On kaže, zvao sam komunalnu policiju i istu prijavio. Na što su mi odgovorili da je Buvljaku dozvoljeno da radi. Nove mere dozvoljavaju da rade pijace na kojima se prodaje hrana. Buvljak nije takva pijaca, tako da će biti zatvoren, kažu nadležni, koje smo pitali za objašnjenje. Slepog putnika na liniji 29 fotografisao je Srboljub Nikolić. Vidite našu e-mail adresu, šaljite nam fotografije i videozapise i najzanimljivije ćemo objaviti. Za vikend na RTS-u počinje emitovanje serije Kalkanski krugovi. Ona je pa jedna od glavnih uloga. Gošća Beogradske hronike večeras je Nataša Ninković. Zdravo, dobrodošla. Bolje te našla. Dakle. Izvini, bez maske ću ti dovoljno je razdaljeno. Može. Tvoja odluka, ja nosim masku, ti kako god. Dakle, porodična serija, drama sa elementima trilera. Meni je pre nekoliko dana bio scenarista. Deluje neobično čitava priča, ali mislim da mora da zaintrigira. Pa sigurna sam, zato što to jeste, da kažem, porodična drama koja prati, znači, te dve porodice, još deceniju nazad njihove sukobe, koja krije u sebi dosta tajni, dosta ljubavnih priča, s elementima trilera, pa sve to nekako... Si gledala? Nisam. Ništa nisi vidjela? Elemente jako dobro snimljeno, dobro izrežirano, dobro glumljeno, tako da zaista, eto, veliki je, neka ciljna grupa je dosta velika. Imamo sve elemente i vi, sudeći po nekim reakcijama, očekujem da će biti jako dobro. Jel tako? Svi smo u selu Dol. To je jedno ruralno područje. Jako ruralno područje. Dobro. To je, snimali smo u okolini Aranđelovca. Božanstveni predeli su zaista, to je kao naša Šumadija, Toskana naša, da kažem. Sa divnim nekim ljudima koji su bili božanstveni domaćini. A kakva je tvoja vera? To je pre svega samohrana majka, dosta usamljena žena koja je tako, kada kažem, prerano odustala nekako od sebe, od svojih snova, od svojih ambicija, nije iskoristila svoje potencijale i kada je taman mislila to je to i nekako se prilagodila svemu tome, u njen život ulazi njena stara ljubav, koga igra Bojan Cvetković. Dobro. I ona odlučuje da jeste. Bojan Cvetković, koji je inače, vi ste kumovi, jel da? Da, da, da. Dobro. I jeste bili zajedno na klasi? Da, naravno. I sad, koliko to ima veze kad se neko toliko dobro pozna i toliko je blizak? Je se to, je lakše prosto nekako ostvarite tu komunikaciju, kontakt i to? Pa ne, ja sam se baš, bilo je više stvari koje su me radovali na... Izvini, gledam, pošto nisam. Bilo je više stvari koje su me baš onako radovale na tom snimanju. Dugo nisam, eto, ni bio im prekid u snimanju sa Milanom Karadžićem, pa sa Vojinom dugo nisam bila u kadru i uživala sam, bukvalno. Zatim, prvi put sam radila sa Žarkom Lauševićem, to mi je bila želja, imala sam istinsku tremu pred kadar. I onda sam uživala kad smo radili, toliko sam bila sam puna predloga, bila sam čak malo histerična, može ovo, može ono, jer sam, to mi je bila tako čast, da kažem, zaista. Dobro, ali ili ti sad primećuješ jednu sličnost? Mi smo te nedavno gledali u Ajvaru. Dobro. I sad, koliko se Vera i ova tvoja uloga iz Ajvara razlikuje? Ma nemoj, pa mnogo se razlikuje. Dobro, da, eto isto je, majka nam je ista. Ali majka Vesna Cičić, dobro, usvojila te Vesna, dobro. Mislim, različita, da, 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 različita uloga igra, ali dosta se razlikuju, ali ne znam otkud ti paralela ta. Pa ne znam, to mi je palo na pamet, znaš kao ženska priča, to je, Ajvar je isto nekako, tu si se negde našla sa te neke žene koje su potpuno... Da, to je potpuno nešto, to je kraj jedne ljubavne priče, ovo je
je nešto već drugo. Dobro, ovde je takođe Nela Mihajlović u ovoj seriji. Jeste, nismo imali zajedničke kadrove. Jednom smo se sreli na snimanju, ali zajedničke kadrove nismo imali. I dosta dobrih još glumaca, mislim, tu od Žarka Vojina, Zlatije Vesne, Mime, Branke, mislim, Splejada zaista, Marka Gvera, zaista puno. Dobro, dosta smo te gledali u poslednje vreme, znači Ajvara, sad ćemo te gledati, gledali smo te u Dari iz Jasenovca. Da. Sad ćemo te gledati u Kalkanskim krugovima. Mislim, dosta si radila. To je dobro u onim momentima kada je to dozvoljavalo. Doduša, Ajvar je sniman ranije. Ranije. Jel' tako? Ranije. Da, ranije, da. Pa, pitanje je da li sam dosta radila. Jesam. Jesam i nisam. Pozorište mi nedostaje dosta. Sad opet neće biti neko vreme. Podove neke od pre dve godine, prošle godine što smo radili i tako. Ali imala sam dosta posla, Bogu hvala. I evo, spremam se za neke nove. I tako. Kad kažeš, spremaš se za neke nove, za nešto izvesno da će se snimati nastavci? Mislim da, tu i bilo je govora, od početka je bilo govora o tome, ali nisam sigurna kad i šta, još nisam imala, nemam informaciju zaista. Dobro, a kad kažeš sprem se za nešto novo? A nećeš da mi otkriješ ništa, a nismo se dogovarale? Ništa nije, još uvek da najavim, ne, još uvek sve je rano, tako da nema potrebe, da kažem, da. Dobro, kaže mi kad gledaš sebe, jel gledaš seriju kad krene da se emituje? Hoću, jedva čekam da pogledam Kalkanske krugove, jako dobro, kažem, ja divno nekako nosim utiske i sećanje sa tog snimanja, jako nekako lepo vreme smo dobro provodili tamo gde smo snimali, među ekipom smo se dobro slagali, tako nekako je teklo, imali smo dovoljno prostora i glumački da uradimo, a onda i posle nekako, ne znam se što je bilo zanimljivije, ili ispred kamere ili posle kad se kamere ugase. Tako da baš me zanima kako će ovo da ispredne, jer to prosto mislim da je nešto drugačije, do sad nismo to tako, evo, mi navik nismo viđali tako nešto. I kako je priča ispričana, kako je režirana, vođena, snimljena, mislim, sa svim tim, kažem, tom magijom, sa tim trilerima, sa tim, mislim da je zaista izazovno, u svakom slučaju. Slušaj, nekako iza svih nas je možda manje ili više jedna od najtežih godina koju bismo svi voljeli da zaboravimo. Neću da pitam šta pamtiš za ove godine koja je iza, ali recimo šta priželjkuješ da ti donese sad ova neka naredna koja, ako Bog da, će biti bolje? Pa mislim samo, eto, nadam se da ćemo pored nekog zdravlja u fizičkom smislu, nekako najvažnije da se sačuvamo mentalno, jer treba će nam dosta snage i jednog dana kad kažem, da kad i krene to nekako normalnije neko vreme, ne verujem da će ikad biti više kako je bilo, ali treba će nam dosta snage i da ostanemo zdravi za to, zaista. To je nekako najvažnije. Mislim da ljudi tu pucaju, da ne mogu više da izdrže razne stvari. Da, hajde, moramo svi zajedno još malo da se potrudimo. Hvala ti, Nataša, što si bila s nama, vidimo se uskoro ponovo. Hvala ti. Hvala tebi. Ruski vajar Aleksandar Rukvašnjiković biće zadužen za uređenje parka na mestu sadašnje Marine Dorćolu. To je dogovoreno na sastanku delegacije grada Beograda sa ovim umetnikom u Moskvi. Pored nekadašnje elektrane, odnosno buduće zgrade novog muzeja Nikola Tesle, na 6.500 kvadratnih metara planiran je novi konceptualni park. U narednih nekoliko meseci trebalo bi da bude usvojen i plan detaljne regulacije za taj deo grada, najavljuju nadležni. Počet ćemo da radimo linijski park na mestu gde je nekada išla pruga, a predmuzej, odnosno centrala snaga i svetlost, predviđena je da njena namena bude kultura, obrazovanje i umetnost, tako da ćemo zajedno sa Vladom Republike Srbije krenuti u rekonstrukciju te centrale kako bi tu bio premešten muzej Nikole Tesle. Možda zamislite kakva će to biti razlika. Sadašnji muzej ima 300 kvadrata, ima preko 120.000 posetilaca godišnje. Ovaj muzej će biti na skoro 10.000 kvadrata. Detalji preuređenja kao i budući izgled ovog prostora biće poznati kada srpski i ruski arhitekti i umetnici analiziraju prostor i osmisle izgled novog parka. U radovima će učestvovati mladi vajari iz Rusije, Srbije i drugih zemalja. Zadovoljan sam što ću zajedno sa mladim vajarima biti zadužen za uređenje parka. U planu koji su mi pokazali čini mi se da Dunav jeste blizu, ali da park nije na samoj obali te reke.
Uvijek je prijatno kada je u blizini voda. Bilo bi još bolje kada bi bio lep pogled, ali sada ne znam koja će biti visina tih spomenika, tek treba da to razmotrimo. Delegacija Beograda zajedno s ministrom Nenadom Popovićem sastaje se i sa zamenikom ruskog ministra industrije i trgovine, s kojim razgovara o ruskim investicijama u Beograd i potencijalnim projektima poput proširenja kapaciteta BG voza. Tim povodom predstavnici grada obišli su i inovativni centar Skolkovo. Mi smo došli do kraja današnje emisije Beogradske hronike. Vi ostanite uz RTS. Ana je sa vama sutra. Evo, pozdravljam, vidimo se u četvrtak. Doviđenja.